Meni su narcisi uvek znak da stiže proleće, ma kakvo da je vreme napolju, i čim ih unesem u kuću kao da se apsolutno sve promeni. Kao što vidite, ja ovde imam 2 ova svežnja narcisa. Znam da mnogi kažu prelepi su, ali dosta kratko traju. I jesu, prelepi su, ali ukoliko se pravilno neguju, mogu da traju znatno duže. Danas želim da vam pokažem kako ja radim korak po korak i zašto narcisi uvek kod mene traju i po 10 dana, a i više. Prvo, uvek biram ovako zatvorene cvetove. Znam da su otvoreni cvetovi u cvećari mnogo lepši, ali verujte mi, oni su već u tom slučaju na pola svog života. Ovi zatvoreni se kod kuće otvaraju pred vašim očima i traju znatno duže. Kada dođem kući, nikad ih ne stavljam direktno u vazu. Prvo im skratim stabljike po 2 do 3 cm. Ćemo ih ovako pod blagim uglom. Koristim oštar nož i nikada makaze, jer makaze mogu da zgnječe stabljiku i onda cvet ne može lepo da popije vodu. Takođe, ono što je bitno je to da voda uvek mora da bude hladna, a možete ovako da ih sečete i pod mlazom hladne vode takođe. Pored toga što mora da bude hladna, naravno voda mora i da bude čista. Ja ih menjam skoro svaki dan jer narcisi jako vole svežinu. Sad jako bitna stvar, mnogi ne znaju, narcisi puštaju sok. Kao što vidite, svaki put izlazi kada presečemo sok. I taj sok može uništiti drugo cveće. Zato ih ja uvek držim bar 12 sati do 24 sata same u vazi bez ikakvog drugog cveća. Tek sutradan, ako želim, kombinujem ih sa drugim cvetovima. Ako to preskočite, desit će se da vam ostalo cveće vrlo brzo propadne. Još jedna greška koju vidim, a to je da ih ljudi stave pored radijatora ili na sunčanu prozorsku dasku. Narcisi ne vole toplinu, oni vole hladno mesto, malo dalje od sunca i malo dalje od izvora toplote. Ako imate neku hladnu prostoriju, to im bukvalno produžava život. Uz svu negu narcisi mi traju između 10 i 15 dana, nekada i duže, i nije poenta samo u tome koliko traju, već u tom osjećaju koji unose u kuću. Meni su oni mali podsjetnik da stiže lepše vreme, da se uspori i uživa u sitnicama. Kada smo ih sve odsekli, ovako pod blagim uglom, sada im sipamo jako hladnu, bolje rečeno ledenu vodu. I u tu vodu ćemo dodati 1 kašičicu šećera. A zatim ću im nacediti i par kapi limunovog soka ili malo sirćeta. Ako voliš cveće i male kućne rituale, sačuvaj ovaj video, podeli ga sa nekim koga voli, a možda će ti zatrebati sledeći put kada kupiš narcise, a ja ću vam pokazati kako će se već sutradan oni lagano početi otvarati. I ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru da li i vi imate još neki trik kako da produžimo večnost ovim prelepim narcisima u ovoj sezoni koja nadolazi. Ljubim vas puno, ćao!